pre nego što počnemo proučavanje Božje reči. Oče naš, hvala ti za još jednu priliku da otvorimo tvoju reč. Naša želja da tebe bolje upoznamo, da bolje upoznamo put kojim želiš da idemo, put ka spasenju, put ka večnosti. Blagoslovi nas sada, vodi nas svojim duhom, Gospode, a mi smo ti zahvalni u Hristovo ime. Amin. Boži blagoslov svima još jednom. Ovo je treći deo u seriji Oružje Božje i danas ćemo da govorimo o oklopu pravde. Jedna zanimljiva stvar koju sam pronašao jeste da u poslednjih možda 10-15 godina jedna stvar koja je postala popularna, prvo u Južnoj Americi, i nekim drugim delovima, sad i u Severnoj Americi, a to su pancirni prsluci za decu. Naime, zbog velikog porasta kriminala, pogotovo, kažem, prvo u Meksiku, u Kolumbiji, gde se deca jako otimaju i prodaju, gde karteli jednostavno rukovode sa situacijom i ucenjuju ljude na različite, pa i na ovaj način. Dakle, deca su na meti i radi toga je čovek po imenu Miguel Caballera došao na ideju da bi verovatno bi unosan posao napraviti zaštitne prsluke za decu. I da ne dužim priču, on se prodavao u Južnoj Americi, takođe u delovima Afrike, imućni ljudi su želeli da zaštite svoju decu. Međutim, Miguel Caballero je shvatio da u svetlu dešavanja u Americi u poslednjih nekoliko godina, da bi i Amerika bila sada podobno tržište za pancirne prsluke za decu, tako da su počele da se isporučuju prvi kontingenti ove robe, dakle i ona je počela da se kupuje i u Americi. Očigledno da ljudi osjećaju potrebu da budu zaštićeni. Šta onda da kažemo u duhovnom pogledu? Apostol Pavle nam kaže u 14. stihu Efesima, poslanica 6. poglavlju, da između, pored ostalih stvari koje treba da imamo, rekli smo da je ovde su nabrojani delovi tog hrišćanskog zaštitnog oklopa i naoružanja, jedna od stvari za koju nam kaže da treba da imamo jeste oklop pravde. Dakle, za jednog vojnika je važno da ima naoružanje i važno je da ima cipele i sve ostalo, ali isto tako je jako važno da ima zaštitni oklop. I rekli smo da je to upravo bio deo oklopa koje je, odnosno opreme koju je imao rimski vojnik ili legionar, ali isto tako i danas se u vojsci i u miliciji koriste pancirne košulje, kako smo mi nekad zvali, danas se to zovu prsluci. Dakle, koriste se upravo radi zaštite i stalno ih usavršavaju da budu lakši, da budu otporniji, manje probojniji i tako dalje. Ali je jako bilo važno dakle, ovako jednu stvar imati i u doba Rimljana i pre njih, a i dan danas, zato što pancirno odelo štiti najvitalnije organe našeg tela. Dakle, ako nam neko povredi ruku, ipak ima šanse da se nešto podveže, da se zaustavi krvarenje, pa ako treba i da se amputira ruka, mi ćemo i dalje da živimo. Međutim, ako je naše srce, pluća, jetra, bubrezi, ako su povređeni, smrtno nastupa praktično odmah, je li tako? Zato oni koji pucaju, profesionalci, oni ciljaju ili u srce ili u glavu, zato što ako metak prođe kroz mozak ili kroz srce, tu je kraj. Dakle, oklop je služio i u drevna vremena i dan danas da zaštiti vitalne organe. Prema tome, možemo da pretpostavimo da bi ovaj oklop koji nam Pavle predlaže trebalo da zaštiti vitalno mesto u našem duhovnom životu. Dakle, ova pravda je jako, jako važna. I Pavle nam kaže da treba da imamo taj oklop pored ostalih
delova opreme, da bismo se zaštitili protiv upravitelja tame i protiv duhova pakosti ispod neba. I oni su u tekstu prikazani kao oni koji napadaju, koji šalju ubojite strele prema nama i žele da nas unište. Naravno, pitanje je šta je oklop. Dakle, jako je važno znati šta je oklop i tu ima puno ideja kada je u pitanju, odnosno, nećemo reći puno, ima nekoliko, vjerojatno dve osnovne s koje ćemo mi razmatrati. Možda jedno od prvih mesta u Bibliji gde baš nalazimo povezanost između nekakvog odela i pravde nalazimo u knjizi o Jovu, 29. poglavlju, 14. stihu, gde Jov izjavljuje u pravdu se oblačih i ona mi beše odela. Ono što je žalosno jeste da je Jov kakav je bio na kraju kad ga je bolest obuhvatio. Praktično je bio go sa gnojavim ranama, bio u jednom bednom stanju. I u tako jednom bednom, razgolećenom stanju on uzvikuje kako je nekad bio obučen, i to ne u obično delo, već je bio obučen u pravdu. I mi znamo da je Jov zaista bio pravedan, ali želim da vidimo, dakle, ta obučenost u pravdu šta znači. Dakle, to nije neka fiktivna stvar samo. Znači, ona je definitivno karakterisala život kojim je Jov živeo. Dakle, on je prihvatio jedan koncept za svoj život, jednu filozofiju koju je on jako sledio, a to je bilo pravedan život, bogobojazan život. I to je značilo da je Jov bio obučen u pravdu. Inače, ova ideja o oklopu pravde, dakle, Jov je rekao da je bio obučen u pravdu, međutim, ideja o ratniku koji ima oklop pravde je najverovatnije, da ne kažemo sigurno, pozajmljena iz knjige proroka Isaije 59. poglavlja. Dakle, Pavle, kada nam govori o oklopu pravde, on nije to izmislio, nije to bila neka njegova originalna ideja. Mi je nalazimo u Starom Zavetu u jednom jako značajnom mesijanskom tekstu. Sada proučavamo knjigu proroka Isaije i nalazimo te snažne slike, te snažne mesijanske slike obećanja i poruku o sudu i o tome kako će Bog, kako s jedne strane Bog ispašava i kažnjava i usmerava svoj narod kako ga ne bi doveo do konačnog cilja. I ovo je deo te slike, odnosno vrhunca knjige proroka Isaije, gde se Mesija pojavljuje kao osloboditelj i donosi rešenje. I sam Isus je citirao delove knjige proroka Isaije, upravo iz ovog ovde dela, i mi ćemo neke spomenuti. 59. poglavlje, gde nalazimo ovaj tekst, da se vratimo, 59.17. Isaija kaže, jer se obuče u pravdu kao u oklop. Dakle, ovo je tekst koji se odnosi na Mesiju, mi ćemo videti njegov kontekst, ali tekst kaže, jer se obuče u pravdu kao u oklop i šlem spasenja metnu na glavu. Poznat nam je ovaj šlem spasenja, on se takođe nalazi u Efesima poslanici, u istom pasusu. I odene se osvetom kao delom i ogrte se revnošću kao plaštom. Dakle, ovde je u pitanju neki moćni vojnik koji je obučen u pravdu kao oklop, kacigu ili šlem spasenja ima, i on ima odelo osvete. Dakle, on ide kao osvetnik, on ide kao ratnik, on ide nekog da odbrani i nekog da osveti. O čemu se radi? Dakle, 59. poglavlje počinje sa tom idejom da nije problem u tome da Bog ne može da spasi Izrael. Dakle, Izrael je u knjizi proroka Isaije, dakle, pod pritiskom i torturom okolnih nacija, Asirije, Vavilona, robuje, tlačenje, i postavlja se pitanje kada će Bog da izbavi svoj narod i da li su oni u ropstvu zato što je Bog slab. A Bog im odgovara, pa ne, nije problem da ja ne mogu da vas izbavim, da je moja ruka kratka, tako, da ne može da dohvati nešto. Ne, niti je otežalo uho njegovo da ne može čuti. Nije da Bog ne čuje molitve. U čemu je problem, što kaže Bog preko Isaije? Nego bezakonja vaša rastaviše vas sa Bogom vašim i gresi vaši zakloniše lice njegovo od vas da ne čuje. Dakle, ovo je jedna ideja koju smo čak našli i na krstu. Kada Isus bio na krstu, jer tako i kada je onaj mrak se spustio, i kad je Isus rekao, Bože moj, zašto si me ostavio? Dakle, kad je Isus uzeo sve grehe na sebe, Bog je za trenutak okrenuo svoje lice, jer Bog i greh ne idu zajedno. Dakle, to je ta slika, i ovde nam tekst kaže, Bog im poručuje, ja nisam daleko od vas, ja vas čujem, nego su vaši gresi vas udaljili od mene.
I radi toga vi ne možete da primite od mene blagoslov spasenja i zaštitu u vašem svakodnevnom životu i u vašem problemu sa neprijateljem. A znamo da im je Bog od početka preko Isaije obećavao zaštitu i blagoslovi dete koje će se roditi i tako dalje u 9. poglavlju. Dakle, tu su i mesijanska obećanja, tu su obećanja Bože zaštite ako budu verni. Međutim, oni nisu izabrali da budu verni, već su izabrali da sarađuju sa okolnim narodima, pa čak i da prihvate njihove lažne bogove. Kako god. Bog im kaže, vaš je problem, vi gubite sve te bitke zato što živite u grehu i ja jednostavno ne mogu da vas blagoslovim. Vi ste doneli takvu odluku. I šta se dalje dešava? 8. stih kaže, zato je sud daleko od nas i pravda ne dolazi do nas. Ako pratite pojam pravde inače u Bibliji, to je bilo jedno ogromno proučavanje. Mislim, stvarno bi trebalo, ne znam koliko propovedi tome posvetiti. Dakle, pravda je nešto što karakteriše Boga i što karakteriše njegovu decu. Ali kada je u pitanju Boga, u Starom Zavetu nalazimo slike gde Bog pravedni kad dolazi, sa njim dolazi pravda, sa njim dolazi sud, sa njim dolazi sila. Ali kad god Bog dolazi da sudi, dolazi s njim njegova pravda. Kad god Bog dolazi da zaštiti, dolazi s njim njegova pravda. Ta Božja pravda nije samo nešto što posmatramo kao dobar akt i zao akt. To je jednostavno Božja slava, Božja svetost koja dolazi sa njim, u čijem prisustvu zlo i tlačenje ne može da postoji. Dakle, to je ideja. U svakom slučaju, ta pravda Božja ili Božja zaštita ne može da dođe na njih. Jer pravda u smislu, oni su tlačeni i sad bi pravedni Bog trebao da zaštiti one koji su tlačeni. Ali ta pravda ne može da se ispuni zato što oni ne služe tom pravednom Bogu. U svakom slučaju, to je razlog što pravda ne dolazi do njih. I onda 15. i 16. stih kaže, to vide Gospod i ne bi mu milo što nema suda i vide gde nema čoveka i začudi se što nema posrednika. Dakle, Bog je tražio jednog pravednog. Ovo nije jedino mesto, mi to nalazimo i u knjizi proroka Jeremije gde Bog traži čoveka. Traži ko bi popravio ograde, ko bi stao, ko bi opravio puteve. Nema ni jednoga. I kako se sećate se priče kada se Avram cenkao, pa ako bi bio makar, jel tako, makar 10 njih. Dakle, Bog traži jednoga, ali kaže nema čoveka, nema. Svi su sagrešili, što kaže Pavle, izgubili su slavu Božju. I kako rešenje Bog nalazi? 16. i 17. stih, zato učini mu spasenje mišica njegova i pravda njegova poduprega, jer se obuče u pravdu kao oklop i šlem spasenja metnu na glavu. Dakle, ideja je zato što nema nikoga na zemlji ko bi bio pravedan, ko bi zastupao Božji narod. Božja mišica, što je opet jedan izraz koji se odnosi na Mesiju u Starom Zavetu, često, Božja mišica se oblači u ovu pravdu i dolazi kao ratnik da zastupa Božji narod. Dakle, Bog zapravo preuzima ulogu Božjeg naroda, njegovu sudbinu, kao što Isus postao čovek na neki način i preuzeo naše grehe. Tako Bog dolazi, preuzima njihovu situaciju i zato što je on pravedan, sada može da se ispuni Božja milost na njima i oni će biti spašeni. I 20. stih nedvosmisleno kaže, doći će izbavitelj u Sion. Sad znamo da istorijski na osnovu knjige proroka Isaije to je bio Kir koji je izbavio Izrael od Vavilona, ali znamo i da je Kir predslika Hrista, da ne idemo sad u sve te proročke detalje. U svakom slučaju tu je obećanje o spasitelju, o pravednom izbavitelju koji će doći da ih spasi zato što među narodom niko nije bio pravedan i jednostavno nije mogla da dođe Božja pravda i Božji pravedni sud na njegov narod. Ono što je interesantno, da upravo u okviru ove slike nalazimo slične elemente koje nalazimo u Efesima 6. poglavlju, a to je već početak sledećeg poglavlja kaže da je mrak i tama su pokrili celu zemlju i sve narode. A Efesima 6.12 nam kaže
da mi vodimo rat sa upraviteljima tamavog sveta i da radi toga treba da obučemo oružje Bože. Dakle, čitava slika je preuzeta iz knjige proroka Isaije da je tama i mrak pokrio zemlju. Idolopoklonstvo, bezakonje. Ali sada Mesija dolazi pravedni da donese spasenje svom narodu. I donosi ga tako što se obukao u oklop pravde. Dakle, ideja oklopa pravde je ideja pobedničkog oklopa. Dakle, recept kako da budemo uspešni i pobedonosni u našem hrišćanskom životu. Ono što je prvo potrebno da shvatimo jeste da očigledno da naša pravda nije dovoljna u ovoj bitci. Sama knjiga proroka Isaije nam kaže da smo svi bili kao nečisto što i sva naša pravda kao nečista haljina. Dakle, ljudska pravda, pravda koja je postojala i u Izraelu je bila kao nečista haljina. I oni najbolji nisu bili savršeni. Dakle, nisu mogli da opstanu pred Bogom. I zato je bilo potrebno da se pojavi Mesija koji će moći da stane za njih i da vojuje bitku za njih. Rimljanima 3.10 zapravo se nadgrađuje, ja verujem, nad ovom slikom iz knjige proroka Isaije. Nisu direktne reference, ali vidimo da su potpuno iste teme. Kada je Pavle rekao, kao što stoji napisano, nema ni jednog pravednog. Nijednoga nema razumna, nijednog koji traži Boga. Dakle, svi su bili sagrešili. I onda 23. stih kaže, jer svi sagrešiše i izgubili su slavu Božju i opravdaće se zabadava blagodaću njegovom otkupom Isusa Hrista. Dakle, baš kao istorijski u knjizi proroka Isaije, dakle, ljudi su potpuno ogrezli u grehu. Nije bilo nikog ko bi mogao da kaže da nije bilo u tom problemu. I radi toga Pavle još jednom zaključuje, spasenje je potpuno blagodat. Potpuno na osnovu Božje milosti. Ne može niko da kaže da mu to nije potrebno. I da može na neki drugi način da zasluži Božju blagodat i oproštaj i spasenje. Samo na osnovu ovog posrednika Isusa Hrista. Filipljanima 3.9 također se nadgrađuje, Pavle govori o toj pravdi koja je od Boga u veri. On kaže da su sve trice i da želi samo da dobije Hrista i da se nađe u njemu ne imajući svoje pravde koje od zakona, nego ona od koja vere u Hrista Isusa, pravdu od Boga u veri. Dakle, nema sumnje da kada Pavle govori o pravdi i o tome kako se opravdavamo, da on govori o opravdanju koje samo Hristos može da nam da. Baš kao u starozavetnoj situaciji. I radi toga nas on poziva da se obučemo u Hristovo oklop pravde. Dakle, u našoj bitci sa Sotonom, sa silama tame, mi jednostavno nemamo dovoljno kredita, mi nemamo dovoljno tih moći da bi sa njima, ne zato što nismo samo dovoljno mudri i pametni, već zato što nismo dovoljno pravedni, nismo dovoljno sveti. I Pavle nas poziva da se obučemo u Hristov oklop, da nađemo zaštitu u spasitelju i otkupitelju, da njega prihvatimo kao tog ratnika koji će nas zaštititi. E sada, kada Pavle kaže, ovo nije jedino mesto, dakle, na više mesta Pavle govori o tome kako treba da se obučemo u Hrista ili da se obučemo u novog čoveka koji je sazdan po Hristu. Galatima 3.27 je jedan od tih mesta gde nam Pavle kaže da oni koji smo se krstili u Hrista, da smo se obukli u Hrista. E sada, naravno, pitanje se postavlja da li biti obučen u Hrista znači samo biti u mogućnosti da prihvatimo njegovu pravdu, a sad kako mi to živimo, ali tako i dalje, možemo da ostanemo nepravedni. Dakle, da li bi to imalo logike? I ja znam da je ovo jedna stvar koja se jako diskutuje u hrišćanskom svetu, jer ako kažemo da treba da budemo pravedni kao Hristos, onda kažemo da nemamo greha. A opet ako kažemo da nema veze kako živimo, da možemo da nastavimo da živimo nepravedno, a samo prihvatanjem Hrista ćemo biti opravdani, to je u apsolutnoj suprotnosti sa svime što Biblija uči. Dakle, to Biblija nigde ne uči. Biblija nas poziva da stremimo svetom životu, da stremimo savršenoj ljubavi, da budemo ponizni i tako dalje. Sad mi možemo da uđemo u diskusiju o tome do koje mere i kad mi to možemo da postignemo. Ali dakle, činjenica je, s jedne strane,
da smo svi sagrešili, izgubili slavu Božiju, da možemo da se spasimo samo Hristom i da u borbi sa Sotonom naša jedina šansa je da se prizovemo na Hrista, njegovo prisustvo, njegovu zaštitu i da se obučeni u taj njegov oklop koji je on nosio, koji je on isprobao na bojnom polju toliko puta, a da se uisti taj njegov oklop Hristove pravde koje nam se besplatno daje obučeno. Da li u pitanju jeftina milost? Dakle, da li u pitanju situacija da jednostavno prihvatam Hrista i potpuno sam opušten u odnosu na sve svoje grehe i pogreške ili kako god da ih zovemo u životu i ne brinem se uopšte zato što me je Hristos otkupio i ja idem u crkvu i u njega verujem. A sigurno da mnogi ljudi koji ne veruju Hrista bi smatrali da je to hipokritično, jer tako? Jer u kom smislu smo mi bolji od njih samo zato što u nešto verujemo kad smo loši ljudi baš kao i oni. Dakle, to stvara veliki, veliki problem u hrišćanstvu i zato je potrebno da napravimo neki balans. Kada je Isaija govorio, dakle, sad malo ćemo se ovako baviti sa originalnim izvorom i sa Pavlovim citiranjem tog izvora, dakle, Efesci i Isaija. Dakle, pošto Pavle citira ovo iz Isaije, pozajmljuje iz Isaije, Isaija 59.20 kaže, doći će izbavitelj u Sion konima od Jakova koji se obraćaju od greha. Dakle, kada je u Isaiji 59 bio obećan ovaj mesijanski ratnik koji će se obući u pravdu i doći da odbrani svoj narod, to je bilo ponuđeno onima koji prihvataju da se obrate ili odvrate ili okrenu od svojih greha. Dakle, činjenica je da su grešni, ali ideja nije bila da oni tako ostanu. Ideja je bila da im Bog ponudi novu šansu, da ih spasi bez obzira što su sagrešili i da im da novu šansu da žive život po Božjoj volji. Dakle, to je jednostavno činjenica. 64. poglavlje, još jedna interesantna stvar, mi uvek koristimo stih 6. Svi bijesmo kao nečisto što i sva naša pravda kao nečista haljina. Međutim, 8. stih kaže, ali sada, Gospode, ti si otac naš, mi smo kao, ti si naš lončar i svi smo delo ruku tvojeg. Praktično tekst kaže, mi smo svi nečista haljina, ali Gospode, zbog tvoje milosti, mi smo sada kao, mi smo to, ta glina, to blato koje se dajemo tebi u ruke i ti nas sada oblikuj, hvala, oblikuj onako kako bi ti volao, da ti budemo ugodni. Jer ako čitate malo ova poglavlja, vidjet ćete da oni govore o tome kako Sion treba da postane svetlost za sve narode. Kako ta Božja pravda treba sada da postane deo Siona i da svi budu privučeni da žive takav život i da žive Bog ugodan život i da slave pravoga Boga u svom životu. I radi toga nam Pavle upućuje sličan poziv u Efesima poslanici. Dakle, kada nam Pavle govori da se obučemo u oklop Hristove pravde, vidjet ćemo da se tu ne radi o nekom teološkom konceptu. Hristos je umro za mene, ja sam grešan, prizovem se na Hristovu pravdu, tako da sam ja zaštićen šta god da se desi u mom životu. I vi koji ste igrali Monopol sa svojom decom, znate da ima ona karta za izlazak iz zatvora. I kad baciš kocku, ako dobiješ tu kartu, samo je čuvaš i kad upadneš u zatvor, daš kartu i izađeš iz zatvora. Ako to ne funkcioniše, možeš 3 puta da baciš i ako dobiješ duplu, je li tako beš? Onda opet izađeš iz zatvora. Dakle, vrlo lako. U životu to nije tako. Nema niko kartu u džepu, pa kad zaustavi policajca, samo dam kartu i ne plaćam kaznu. To ne postoji. Isto tako i u duhovnom konceptu. Dakle, stvar je malo realnija. Pavle, kada govori o ovoj pravdi, on govori na vrlo praktičan način. Ja mislim da je najprirodnije uvek da prvo odemo u sam kontekst Pavlove poslanice, da nađemo tačno šta je on mislio. Dakle, za sada znamo da se oslanja na Isaiju 59, da se govori o Mesiji koji je obučen u pravdu, koji dolazi da spasi svoj narod, ali očekuje od njih da se obrate od svojih greha. Na isti način Pavlo u Efesima 4. poglavlju, dakle 2 poglavlja pre ovog teksta o oružju Božjem, kaže da odbacite po prvom življenju starog čoveka koji se raspada u željama prevarljivim i obučete u novog čoveka, koji je sazdan po Bogu u pravdi i svetinji istini. Dakle, ako čitamo Efesima poslanicu sa tom mišlju,
da pokušamo da shvatimo šta nam Pavle kaže o tom oružju Božjemu i da vidimo da li je negde pre toga govorio o toj pravdi, da vidimo mi na koju on to pravdu misli. Mi vidimo da on govori o jednoj vrlo praktičnoj pravdi, da ne govori o nekom teološkom konceptu. Dakle, jeste, postoje druga mesta u Pavlovim poslanicima gde definitivno govori o opravdanju, verom i tim stvarima. Ja ne mislim da je to ovde isključeno, to ne može biti isključeno. Ali akcenat je zapravo na jednoj vrlo praktičnoj primjeni te pravde u hrišćanskom životu. Dakle, Pavle ih poziva da se obuku u tu Hristovu pravdu, odnosno da je prihvate stvarno u svom životu. Dakle, istina je da im je oprošteno, ali isto tako da budu pravedni, da budu ljubazni, milosrdni, kao Hristos. U petom poglavlju, isto Efesima poslanica, on kaže, jer bijaste negda tama, sad ste videla u Gospodu, kao deca videla živite, jer je rod duhovni u svakoj dobroti i pravdi i istini. Dakle, on poziva Efesku crkvu koja je imala probleme. Dakle, bilo je tu neslaganja po nacionalnoj osnovi i možda i po drugim osnovama. I Pavle, ako pratite pažljivo, ih poziva da žive pravedno, da se ponašaju jedni prema drugima kao što bi se Hristos ponašao, s ljubavlju, u svakoj dobroti i pravdi, s poniznošću. On im govori da govore istinu u ljubavi u četvrtom poglavlju, isto tako. Dakle, vrlo, vrlo jedna praktična situacija. Dakle, Pavle ih ne poziva samo da se zaštite Hristovom pravdom, već da je prihvate u svoj život. Dakle, toliko je mesta u Bibliji koje govore o tome, mi sad nemamo vremena time da se bavimo. I u knjizi proroka Isaije, u Pavlovim poslanicama, ta pravda je povezana sa Svetim Duhom. U 59. do 61. poglavlja tu su slike da će taj Mesija ratnik, kada on dođe, a zapravo tekst kaže da će Sveti Duh podignuti zaštitu. Dakle, kada naiđu neprijatelji, Sveti Duh, kad ide taj ratnik, kaže, moj duh će, kaže, podignuti zaštitu pred njima. Dakle, i ti tekstovi govore o delovanju Svetog Duha i apostol Pavle govori o delovanju Svetog Duha. Dakle, kada mi prihvatimo tu Hristovu pravdu, mi ne prihvatamo samo pravdu za pređašnje grehe. Mi prihvatamo da Bog nas kao to blato lončarsko, glinu lončarsku, oblikuje da mi budemo nalik njemu. Istina je da je Pavle rekao, još ne dostigoh, ja rastem, mi smo u procesu hrišćanskog rasta, ali ne možemo da izbegnemo činjenicu da je ta pravda praktična i da nas Pavle poziva da živimo kao Hristos. Slično, u Rimljanima 13. poglavlju, kaže, noć prođe, a dan se približi, da odbacimo, dakle, sva dela tamne i da se obučemo u oružje videla. Dakle, ovde ne kaže oružje Božje, već oružje videla. Šta je to oružje videla? Pazite šta kaže. Da hodimo pošteno kao po danu, ne u žderanju i pijanstvu, ne u kurvarstvu i nečistoti, ne u svađanju i zavisti. Dakle, vrlo konkretne stvari. Ovo nije doktrina. Mi provedamo toliko vremena objašnjavajući doktrinu o opravdanju verom, što ima mesta i potrebno, ali mislim da smo zakomplikovali stvari. Stvari su vrlo jednostavne. Treba da prihvatimo Hrista, on želi da nam oprosti i želi da nam da novo srce, da upiše svoj zakon u naše srce, da nas promeni. Poziva nas na poniznost, na sledbeništvo, na ljubav, na praštanje i tako dalje. Dakle, sve te stvari, to je tako se oblačimo u Hristovu pravdu praktično. S jedne strane, u prihvatanjem oproštenja, koje nam Hristos nude, a s druge strane molimo Hrista da nas oblači, da mi imamo obeležje te pravde i da to bude odelo isto koje je Jov nosio. I 14. stih, poslednji stih kaže, nego se obucite u Gospoda našeg Isusa Hrista i telu ne ugađajte po željama. Dakle, vidimo da oblačenje u Hrista uključuje uzdržavanje od loših stvari. Dakle, to nije teološki koncept, to je praktičan život. Ja sam odlučio danas da se obučem u Hrista i radi toga neću da oblačim tamo neku odeću koju će Satana da mi ponudi. Bilo u vidu ponašanja, bilo u vidu stvari koje ću gledati, koje ću jesti, koje ću piti. Ja želim da sve što radim ima obeležje Hristove pravde. Dakle, to je ono na što nas Pavle poziva i zapravo nam kaže da u borbi protiv Satana, ako izaberemo drugi život, mi nećemo opstati, čak i ako smo fiktivno prihvatili Hristovu pravdu. Jer razlog zašto Bog nije mogao da deluje u istorijskom trenutku opisanom u Isaiji 59. poglavlju je zato što je narod živeo u bezakonju.
I nije problem bio što malo nešto nije bilo dobro, nego što su potpuno otišli u idolopoklonstvo. Dakle, ne boje se tim tekstovima, ti tekstovi sa nekom situacijom da je Bog tako sitničav i našao je ljude koji su 99,9% posvećani, ali ipak fali taj 0,1%. Znači, mi nekad stvari polarizujemo i kažemo ili potpuno savršen ili mogu da budem potpuno grešan, Hristos me pokrio. Dakle, to je potpuno neispravno i ne nalazimo u Bibliji. Nema potrebe da idemo u ekstreme. Dovoljno je da se držimo činjenica da nas Bog poziva da prihvatimo njega kao našeg zaštitnika, kao onog koji će nam izvojevati pobedu i koji će nam pomoći da postanemo bolji ljudi, promenjeni ljudi, koji će biti ispunjeni njegovom ljubavlju. I u tom kontekstu Isaija nas poziva u 60. poglavlju, koje je odmah par stihova posle tog obećanja o Mesiji koji će biti obučen u oklop pravde. On nas poziva, ustani i svetli se. Zapamtite, kontekst je tama, jer tako, tama na zemlji, sile tame. A Bog nas poziva, ustani, svetli se, jer dođe svetlost tvoja i slava Gospodnja obasjate. Jer, gle, mrak će pokriti zemlju i tama narode, a tebe će obasjati Gospod. I slava njegova pokazat će se na tobom. Dakle, ta pravda, to je Božja slava koja će odjednom biti nad nama, jer smo mi prihvatili Boga u svoj život, prihvatili smo da budemo njegova glina. I ona sada menja i on je ta zaštitna slava, kao ta šekina koja ih je pratila kroz pustinju, ne zato što su oni bili savršeni, već zato što su prihvatili Boga i pozvali Boga da ih vodi. I Bog je milostivo došao u njihov život. Ali ja volim ovu sliku gde svuda oko nas je tama. A Bog kaže, a ti ćeš da se svetliš. Zato što će moja slava da bude na tom. Dakle, kada nas Pavle poziva da se obučemo u Hristovu pravdu, on nas poziva da prihvatimo tu slavu Božju, da bude nad nama. I u smislu toga da nas samo Hristos može spasiti i oprostiti grehe i pokriti naše grehe, ali s druge strane da prihvatimo da nas Bog menja i da ta pravda bude prisutna u našim odlikama, u našem životnom stilu, u tome kako se odnosimo jedni prema drugima. Kako ne bi ne samo ljudi oko nas rekli, već i Sotona i njegovi demoni rekli da nema razlike između Hristovih sledbenika i onih koji ne veruju Hrista. Pa zašto bi jedni bili spašeni, a drugi ne? Zbog nekog fiktivnog izbora? Zamislite da neko ima prednost zato što ide na koncert jednog pevača, a ne ide na drugog. A svi se isto ponašaju. Dakle, to nema smisla. Dakle, ima smisla samo ako taj Hristos kome ja služim utiče na moj život i ako ljudi mogu da vide da je taj Hristos doveo do neke promene i u tome kako ja živim, kako se osjećam, kako se ponašam, tako da i oni žele da budu bolji i bolje kada Hristos dođe u njihov život. Mi ćemo nastaviti da proučavamo o tim elementima tog hrišćanskog oružja, ali želim da primetimo, dakle, da za Pavla, da bismo pobedili u borbi protiv tame, to je jedini način. S jedne strane da prihvatimo Hrista kao našeg spasitelja, s druge strane da ga sledimo. Da svučemo starog čoveka i da obučemo novog čoveka na sebe. Ovaj čovek koga vidimo na slici je bio vojnik koji je služio u Afganistanu i u jednoj od akcija, zapravo nije bila ni akcija, on je izašao iz svog automobila da upozori neku decu koje su se igrala tamo s nekim žicama, ja sad nisam siguran koji je to element opreme, piše u tekstu, ali nisam uzeo vremena da istražim te vojne termine. U svakom slučaju bila je neke tu žice koje nisu trebali da diraju, koje su bile jako opasne za njih i on je izašao iz svog vozila da bi upozorio decu i savjetovao ih da se sklone i neko je pucao u njega. I spasili su ga, pa odveli su ga, završio u bolnici i hvala Bogu, život mu je bio spašen zato što na sebi imao dobro pancirno odelo. Ono što nije poznato javnosti da je bio veliki fijasko sa pancirnim odelima, odnosno prslucima u vojsci Amerike, zato što su te pločice koje su unutra metalne bile stavljale, bile nedovoljno čvrste. Tako da su mnogi bile falične.
I onda on je pristupio toj, da kažem, toj organizaciji koja se zalaže za sigurnije pancirne, za bolju kontrolu tih pancirnih prsluka, zato što od njih zavisi život vojnika. Zavisi život vojnika. I ono što je bilo lepo na taj dan kada su mu uručili zahvalnost i plaketu za ono što učinili, dali su mu i pancir koji je sačuvao njegov život. Ako bismo čuvali pancir koji je sačuvao naš život, šta treba da kažemo za Hrista? Ja mislim da su par pouka koje ovde možemo da izvučemo. Pancir je sačuvao život ovom vojniku, da ga nije imao na sebi, ne bi bilo ni njega. Jedino što nas može sačuvati, apostol Pavle nas podsjeća, je Hristos. Prvo, zato što nemamo šanse, mi smo obični grešnici, mi ne možemo platiti za svoje grehe. Samo Hristos nas može spasiti. Sotona je toliko moćan da samo Hristos može da nam da mudrosti, da nam da silu, da nas zaštiti u borbi protiv njih. Ali isto tako, Bog želi da mi budemo ta svetlost. I da u toj borbi ne bude on sam, nego da se mi borimo sa njim i da mi svetlimo. I da odsjajujemo tu Božiju pravdu i da ljudi budu privučeni Bogu i spasenju i da se Božja sila pokaže nad nama. I moja želja i molitva da dok prolazimo kroz ove tekstove, da jedan po jedan element ove vojne opreme jednog hrišćanina stavljamo na sebe. Prošli put smo naučili o istini, o pasaču istine koju treba da stavimo na sebe. Danas smo naučili o oklopu pravde koje stavljamo na sebe. I neka bi Gospod pomogao da svako od nas može da istinski prihvati Hrista u svoj život. Ne samo kao doktrinu i fikciju, već kao stvarnost i realnost u svakodnevnom životu. Bog želi da njegova slava bude sa nama i nad nama i u nama, da nas obuče u njegovu pravdu i da budemo njegovi pravi sledbenici. Pomolit ćemo se na kraju. Oče naš, mi ti se zahvaljujemo za nadu koju si nam dao u svojoj reči. Mi ti se zahvaljujemo što si umro za nas i obezbedio nam spasenje koje mi nikada ne bismo mogli sami niti da platimo, niti da obezbedimo, niti da izvojimo. U nama nema ništa što bi nas preporučilo tebi ili što bi nas učinilo sposobnim u borbi protiv Sotona. I mi ti se zahvaljujemo što si stao na naše mesto i što si nam ponudio svoju pravdu sa kojom dolazi i spasenje i večni život, ali i svakodnevni blagoslov i zaštita u našem životu. Ali isto razumemo, Gospode, da ti ne samo da želiš da nas zaštitiš svojom pravdom i otkupiš svojom pravdom, već želiš da nam pokloniš svoju pravdu, da mi budemo kao i ti. I zato te molimo, Gospode, da ta pravda bude prisutna u našem svakodnevnom životu i da možemo doneti odluku i dati tebi dozvolu da tvoja pravda može da utiče na sve što činimo, na sve što mislimo, sve što gledamo, sve što jedemo. Svaki naš odnos sa našim bližnjima neka bude obučen u tvoju pravdu. Kako bismo mi bili oni, Gospode, za koje si prorokovao da će se svetleti dok tama bude pokrivala zemlju i da će ljudima pokazivati svetlost i jedini put spasenja i jedini put sreće i večne radosti. Mi ti se zahvaljujemo što si čuo našu molitvu i što ćeš ju uslišiti u Hristovo ime. Amin.